pozdravljamo i dragi danice svetlosti. Danas, to jest ovih dana, shoppingujem kao luda i imam sa vama da podelim još jedan shopping. Pre svega, htela bih da se zahvalim svima što ste mi poslali super komentare. I mnogi od vas devojke su pohvalile ovaj duksić, pa sam ga namjerno sad obukla. Čisto da vidite kako izgleda. Znači, kad se obuče i toliko je fluffest. Znači, ima ovu kapuljaču gigantsku. I skroz je onako fit, znači uz telo, ali nekako možeš da dižeš. Znači, skroz je i ovo isto što nije da steže, onako da ne možeš da dižeš. Znači, skroz je opušteno. Juo se smrkla nadu. Tako da, možemo da krenemo. Znači ovako, šta sam još lijepo kupila ovih dana? Kupila sam ovu policu i za ovo smo naručili iz Forma Ideale. I posebno sam napravila video kako smo to sve sklapali, tako to ćete vidjeti. Pored toga, u stvari, to je bila inspiracija, pošto smo naručili još neki namještaj pored toga. I mnoge stvari sam raspremala, znači račišćavala, onako ono godišnji purging, znači račišćavanje svih živih stvari koje mi ne trebaju, koje ono ne nosim ili šta znam, nešto mi to. Ću da bacim u kapu. Izvinjam se na mom hairu, ali kako je tako? Znači gomilu stvari sam izbacila. Gomilu stvari sam stavila u stranu, razgledala, preispitivala, jel mi treba, sam koristila, jel ne, jel šta god, znači, totalno mi je to bilo inspirativno, zato što smatram da kada u životu dobijemo nove stvari ili, ne znam, kupujemo nove stvari, šta ja znam, znači, da je skroz ok napraviti mjesta za te nove stvari, a ne samo skupljati, skupljati, skupljati i akumulirati hiljadu nekih stvari koje mi ne trebaju ili možda ne koristimo, znači, super je prosto naprijeti tu jedno spremanje, jer je to također i mentalno spremanje. Znači sve se to oslikava na našu unutrašnjost. I znači smatram da treba napraviti mjesta za te nove stvari da uđu u naš život, jel tako? Tako da sam ja to i radila i izbacila sam gomilu nekih stvari i odlučila sam da ću i to također da podelim s vama u videu. Naravno one neke stvari koje su interesantne, šta znam. I pre nego što počnem, hoću samo da vam kažem da se baš simbolično desila jedna stvar. Jedna od stvari je bila jedno gigantsko, to je bio naš porodični trpezarijski sto, znači još od moje pokojne babe, znači gde smo svi ono ručavali godinama od kad sam ja bila ovolicna i šta znam. I taj veliki okrugli sto ima okruglo, ogromno, gigantesko, mano, ogromno staklo, znači koje je bilo ono ovako debelo, znači ono prestorijsko. Medena, šta hoćeš? Ajde, dođi. Eto, sad ću uvidim. Sedi dobro. I to gledalo, to stvari nije ogledalo, nego to staklo koje je stojalo gore, jel tako? I mi smo to čuvali godinama i ono kao premeštali ga s jednom mjestom drugom. Nikoga to nije ni koristio, ništa, nego kao ajde, eto, od babe, pa to se čuva, pa ne znam šta, ne znam šta. Nikom ne koristi. I juče konačno, znači, kako smo to sve, u stvari prekliče, kako smo to sve raspremali i šta znam, hiljadu stvari, ono, preskačeš po sobi i šta znam, to staklo je stojalo i ja sam odlučila, rekao, ok, hoću da ga dam, ponudit ću mom čaletu ako vam treba, pošto on voli tako da skuplja razne stvari, ako treba neka uzme, ako ne, stavit ćemo na kontejner i to je to. Pozdravljam se sa starim stvarima. I znači nije prošlo bukvalno par sati, ova ovdje je dama, znači ova je genija od psa, je pokušala da prođe kroz vrata koja su gurnula jedno drugo gledalo koje je, ne drugo nego jedno gledalo koje je bilo pored naslonjeno, to gledalo je palo i gurnulo je ovo veliko staklo i to staklo je ljosnulo, znači razbilo se u param parčad. Ja vam ne mogu da objasnim, znači u životu nije svela toliko stakla, jer to je to je ogromno, to je trpezarijski sto, znači ono 2x2, ogromno, ogromno, zamislite toliko staklo koje se znači raspršilo, bilo je svugde svega, hvala Bogu njoj nije ništa bilo, ona je pobegla sa lica mesta, ali znači i on je posle čistio, ne lažem vas, jedno 40 minuta i posle smo još to i usisavali i sve, znači tako da je to bila jedna poruka od univerzuma, čisti, puštaj sve stare stvari, znači napravi mesto za novo. Tako da znači, that being said,
Prvo ću da vam pokažem šta sam novo uzela. Evo. Naravno da sam bila ponovo u Terranovi. Znači, vi svi znate koliko ja volim Terranovu. I kupila sam sebi ovaj preslatki ranac. Znači, pogledajte koliko je ovo slatko. Znači, ja obožavam, kao što znate, obožavam taj leopard print. I ovaj ranac sam još skontala još prvi put kad je došla u Terranovu, samo što je tad bio, ne znam, tipa 2500. Ja sam ga kupila sad za 700 dinara. Znači, 700 dinara je koštao ovaj mali slatkiš. Ovde je sve onako izjedna, ima samo ovde kao ovaj neki mali džepić na cipzar. I presladak i skroz i baš je onako ženski. Ovde ima napred džep veliki. I to je to. E, znači, to sam uzela. Prva stvar. I kad sam vidio, još kad sam vidjela kakva je cena, rekao, daj, znači, ono. Dalje, kupila sam ove rukavice, koje uopšte nisam skontala, znači, kako, šta ovo znači. I, znači, uopšte nisam znala kako se to koristi. I ja nosim te rukavice, ja mislim, kao to ukras, tako stoje. Samo da vam pokažem. Kakav genije. Znači, nosim ja njih ovako i sad to je ovako stojalo ovde zakačeno. Evo ovako. Sad ja nosim ja to tako i sve super kao. I ne znam što smo pričali, ja kažem Alice, ako ja morat ću kupim one kao cijele, baš mi je zima. I to kaže Alice, pa što ne prebaciš ovo? Ja kažem, šta? Kaže, pa ovo otkačiš ovde i prebaciš. I ja ladno to što nisam skontala, znači ovo otkačiš odavde. Kakav genije. I prebaciš ovde i eto. Imaš rukavicu. Doduše, jest malo onako nezgodno, ali mislim, može da te ugre, znači može da posluži. Tako da, eto, to je to. Kupila sam te rukavice koje su isto leopard print, što mi je preslatko. Ok, znači dalje, druga stvar koju sam kupila, koja je isto kao neki leopard, gepard print, šta je već, jesu ove čarape koje su toliko slatke. Znači, ja nisam videla nešto veselije u životu. Znači, ovo su kao neke grilomke, koje su totalno u nekim duginim bujama. Pogledajte kako su slatke. Znači, preslatke, preslatke. Ja nisam mogla da odolim. Znači, ovoj šarenoći, znači ovim bojama, stvarno. I koštale su me 200 dinara. Znači, 200 dinara. To je to. Šta ti kažeš, Medan? Dalje, kupila sam za 500 dinara, znači samo 500 dinara, helanke u Terranovi. E sad ne znam koliko će se vidjeti, ja odavde ne vidim na ovom svetu, pošto su dosta tamne. To su kao neke, znači, space, ono neki Milky Way, stars, znači, preslatke su mi. Jako je sladak ovaj print, tako da sam morala da ih uzmem. A svidjeli su mi se još prvi put kad sam ih vidjela, ali sad su mi se još više svidjela, pošto su 500 dinđi bile, tako da su mi se jako svidjela. To je to. I uzela sam još jedne helanke. Znači, ovo su kao ovaj neki zebra print. Evo. Vesele, slatke. To je jednostavno moralo biti moje. Eto. Znači, to je to što se tiče helanki. Šta sam još uzela? Dobro, ajde idemo dalje ovako. Druga stvar, znači, naručila sam iz ofisa. Ne znam da li znate, ali na njihovom sajtu može se naruči ono kao cipeliški da ti dođu na kuću. Tako da sam ja gledala i pronašla sam neki skriveni link, znači koji uopšte ne postoji. Ne znam što kako sam došla dotle. Neki outlet što imaju, znači ono rasprode. I našla sam Lacoste cipele, koje su koštale 10.000, sad sam ih našla za 2.900, tako nešto. I uzela. Naručila sam i juče su mi stigle. Znači, preslatke su. Evo, ovako izgledaju. Imaju ove kao, znači imaš ovaj pip dol. Tu. Evo ga. Nadam se da je fokusirao. Znači, skroz od ovo kao neki pamuk, materijal, nemam pojma šta je to. Ima ovaj njihov mali znakić. Jako su prijatne, jako. I znači, juče kad sam ih nosila, pazite, znači,
ovaj John, ja to ne mogu da objasnim koji je to, ono, kao po, kao Nike da obučeš, kao po vazduhu da hudaš, toliko je mekano ovo dole sa stopala, znači ako skroz ti ako malo propadne, kako zakoračeš. Jako, jako su kvalitetne, baš se vidi, znači ona, i ovaj, i znam da je dosta je ovako jednostavan dizajn, jel, što se mene tiče, ali ovaj, može da se uklopi uz nešto što je drugo, ne znam, šareno ili preglasno, tako da ovaj, može da bude onako baš interesantno. Eto, to sam takođe naručila sebi. I to mi je stiglo. E da, i uz to sam dobila, e, to ću da vam pokažem sa moment. Tu sam. Ovi, zaboravila sam da sam stavila novčanik. Samo moment. Naručila sam, imaju kao foru ovaj loyalty card. Tako sam ga prekrstila, inače se zove loyalty card. Evo, ovo čudo malo. Znači, to sam dobila i poručila sam, znači, to sa tom kupovinom, jel? I ovde je došao kao neki mali šta i kako, kako se to koristi, taj ovaj loyalty card. Znači, glavnom fora je da imaš, sakupiš, pri svakoj kupovini sakupiš kao bodove i ovaj, dobiješ određeni pokus, znači imaš prvo, ne znam, da 5%, pa ne znam, najviše možeš do 15%. I sviđa mi se to što može da se prenosi, znači, u sledeću godinu. Znači, nije ono kao ograničeno vremenski period, nego traje godinu dana od kad ti je izdata i onda, znači, prenose se ti bodovi u sledeću. Evo, to je ono što je interesantno što se tiče Office-a i njihovih cipelica. Evo, to je to. Medena se smorila, otišla. E, juče sam takođe bila ponovo u Trnovi i ovaj, u stvari išla sam sa Leci, pošto se Leci upisala na jogu i ovaj, išla sam da kupimo nešto za nju, da ovaj, neki tuk sići, šta je treba za to vežbanje i videla sam nešto što me oduševilo i što sam naravno morala da kupim. E, svi vi znate koliko ja obožavam Lara Croft i Tomb Raider, znači to mi je omiljena igra. I skontala sam ova dva duksića koja su me toliko podsjetila na cijelu tu priču da sam morala da ih uzmem i koštuju 999 dinara, znači čist pamuk, ono najudobnije što može biti, znači najprijatnije. Znači, evo ovako izgleda, sa dugačkim rukavima, preslatko, znači ovo na farmerice, na helanke, znači ide fantastično, ovaj i ovaj kao crno-beli, sivi. Šta je već, ali ima onako kao neki mali krem, ono, undertone, baš je ovaj, nije onako vrišteće, belo, sivo i šta znam, o, baš je ono. Evo, recimo, kad uporedim sa ovim helankama zebra print, što sam uzela, pogledajte koliko je to baš belo, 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 crno, a ovo je više onako male, ide na krem, znači je ovaj, totalno onako prijetno, malo je prigušen taj, što mi se sviđa. Eto, ta dva duksa sam uzela, znači, dok se Leti oblačila, ja sam čeprkala tamo i vidim šta ima. I našla sam ovaj duksić koji mi se jako, jako svidao. Platila sam ga 1900 dinara, tako nešto je bilo. Svidalo mi se to što ima ovu toplu, ovo se zvuklo, ovu kragnu koja ide skroz, znači ono, ja to obožavam, znači kad mogu da se ušuškam skroz. Ovi, evo ovako izgleda. Ima džepiće i preslatke. Znači, ne znam da li se vidi na kameri, on je neon, ovaj, roza, onako skroz, ali je, kao kažem, pastelna neon, znači skroz je onako, znači samo su ovi šavo, po ovim šalovima se evo vidi koja je u stvari boja. Znači, rozikasta, ali onako skroz je pastelni neon. Eto, to mi se takođe jako, jako svidelo i to sam juče uzela tirči. Ok, upravo sam shvatila da sam skroz zaboravila da vam ovaj, pokažem, znači, kaput koji sam kupila još. Ovaj, platila sam ga 8000 u Terranovi i zelene boje, jako topao. Ima ispod ovako krzno. Znači, tako je ceo. Ovaj, i ovde isto skroz, znači, skroz topao. Ima ovu kapuljaču. Znači, jako je sladak. Ima ovaj kajš, koji je onako baš fino napravi strukić, što mi se mnogo sviđa. I nadam se sad, pokušat ću da se udaljem malo da vidite čisto kako izgleda. Evo.
znači jako je sladak, majka putiš, znači može se nosi ono i sa štiklama i sa čiznicama i zelo, vrlo elegantno. Specijalno mi se sviđa ova boja zelena zato što sam htjela da kupim nešto što će se slagati sa ovim štiklicama koje sam još prošle godine kupila u ofisu. I mislim da ova zelena mu baš daje onako kontrast. Eto ga. To je to. Nadam se da sam sad sve rekla. Ljubim vas puno, ćao!